nema sveta, ni planeta. Ovako su danas mališani predškolske ustanove u Vranju obeležili svoj 57. rođendan. Naime, 29. oktobra davne 1959. godine rešenjem Narodnog odbora ona je postala samostalna ustanova izdvojena od škola, tako da par godina unazad ovaj datum obeležava kao svoj rođendan. Danas nam je znači 57. rođendan. Obeležen u svim vrtićima predškolske ustanove, svim objektima, svim prostorima koje koriste naša deca. A evo sada smo došli ovde malo da ulepšamo grad. Ono što ja kažem da obojimo grad bojama mladosti i dečijim prisustvom, ali i ovim lepim kredama. Ima tu raznoraznih poruka i sve ono što je lepo i ljubav i cveće, sve ono što jeste specifično za decu i za nas da negujemo kod dece može se naći danas ovde. Mališani su kao i uvek bili kreativni i maštoviti i kredom na asfaltu dočaravali ljubav prema vrtiću u kome borave, a svoj grad obojili bojama mladosti. Pa došli smo, zato je vrtić u rođendan, došli smo da crtamo čestitku. Došli smo ovdje da crtam čestitke za vrtić, jer je vrtić danas rođendan i želimo srećan rođendan, da zdravo živi zauvek i to mu žele dugovi. Crtali smo pa slona, voza, sve smo crtali. Je li ti lepo da vas ovde? Lepo. Jeli smo torte, igrali smo i pevali. Pa nacrtala sam neko srce i tako. Danas smo igde i u vrtiću, jer nam je rođendan. Deca su ukras sveta, cveće je ukras bašte. Lepir je ukras cveta, a deca cveća rođendan naše vrtiću. Deca su ukras sveta, a deca u nas.